ovaj nekakav. Evo me ovde, preko puta Makaron Mod. Malo kasnim, ali neka se zna. Danas bio sam u radiju, negde oko 17 časova, zvao me jedan čovek veoma ozbiljan, uznemiren. Kaže da je danas prolazio ovde, bilo je negde 20 do 4. I video je, evo baš tu negde, čovek rođen 50. godine, ležao je preko devojčica koja ima 13 godina. Čovek je zastao, stali su i neki drugi ljudi i počeli sa njim da se raspravljaju šta to radi, gde ti ima 13 godina, kako ga nije sramota. Oni su ustali, bila je rasprava i jedan od ljudi je zvao policiju. Policija je došla, uzela je podatke i odvela ih oboje u zgradu policije. Ovde sam od nekih ljudi malo čas saznao da je devojčica, da bi ga valjda spasila, rekla da živi s njim, zamislite. Ona ima 13 godina, on je rođen 50. Evo ovde neka kapa, nije valjda to njena. I da je to njihov problem. Od ovih ljudi drugih sam saznao da roditelji te devojčice valjda zajedno žive kao stanari u kući tog čoveka. Ja se nadam da će policija objaviti informacije o ovom incidentu. I šta je rekao ovaj čovjek kad je zvao? Da roditelji vode računa, mada je ovo izgleda drugačiji slučaj, da roditelji vode računa gde im idu deca, pogotovo uveče, i da budu oprezni s obzirom na to da su te godine 13, 14, 15, 16 najopasnije, kako kažu psiholozi i pedagozi.